Dobro jutro. Želim vam Lidl super jutro. Dobili smo jako čudnovatu poruku, neki gospodin Damir kaže, wow, kako vam je lepa gošća i slada glas, gde ste našli? Našli smo u El Salvadoru. Inače, naša gošća Melisa Mikic Carbajo, tako? Carbajo. Carbajo se izgovara? Carbajo. Je bila televizijska voditeljka. Da. U El Salvadoru. Na televiziji koje? Kanal 8 se zvao. El, može samo Costa kafa za gospođu da se... Hvala vam. Da. Super. Topla kafa. I to Costa kafa. A šta si radila? Sport? Imali sam program svaki subota uveče. To je bilo kao entertainment. Jeste. Upravo je to bilo, to mi zovemo kao magazin. Tu smo imali jedan deo gde putujemo po zemlju i pokazujemo ljudi gde bi mogli da putuju. Ne da letuje, zato što kod nas letuje cela godina. Tako da, gde možeš da ideš za vikend, na primjer. Da zimuje. Da. Ne. Ili, na primjer, kad ima neki raspuz, neki odmor, kao za Božić, kao za Uskrs ili i tako. Mi imamo i jedan period u avgustu gde je... da kažem dan zemlje, zato što El Salvador znači spasioca. I onda šestog... Šta znači? Spasioca. Spašava. El Salvador je samo ime. Aha, okay. Ali Salvador to znači 6. avgusta je dan, taj veliki dan, recimo dan zemlje. I onda tu imamo odmor neki 4 dana i kad se spoji sa vikend, onda je veliki odmor. I onda tu mi napravimo velike te reportaže interesantne, preporučujemo ljudi gde bi mogli da putuju. To si radila sve zajedno dok si trenirala i bilo reportaže? Jeste. Moje sve vreme u El Salvador je bilo tako. Od rano jutra do kasno uveče, treninci, posao i fakultet. Da. I onda si sve to bacila niz reku i došla u Srbiju. I eto, da. Moram da te... šta si mislila u Srbiji pre nego što se doselila? Upravo, svi me pitaju to, da li sam uopšte čula. Naravno da sam čula. Ja sam učila od Jugoslavije kad sam bila u školi. Pa da, to smo svi učili u školi. Ja sam to znala otprilike, međutim ono kad smo se upoznali sa Damirom, kada je on potrčao to i kad mi rekao dobar dan, ja sam Damir, ja sam upitala odakle si, očekujući da bi mi rekao, ne znam, neka zemlja tu blizu Amerike ili ne znam, neki bliže zemlje. Međutim on meni kaže, ja sam iz Srbije. I ja u tom trenutku razmišljam, kažem daleko. I ja čekam, i on verovatno video da ja čekam i on meni rekao, znaš Jugoslavija. Ja to, Jugoslavija, da. I onda, ali to je bilo to vremeno, znaš, 2005. godine. Jasno, znaš kako je ovdje bilo to vremenom. I naravno, nakon sam njega upoznala i još više sam istraživala gde je Srbija, šta se priča, šta se jede, šta se radi. I tako da smo mi od tom trenutku, da kažem, izmenjivali odakle sam i ja isto, jer on nije znao gde je El Salvador. Mislim, znao je, on je super sa geografija, on voli. Pa zato izabrala si pravog čoveka. Eto, tako. On je znao, mislim, on znao o Centralnoj Americi i sve to. Međutim, posle toga sam ga više upoznala sa mom zemljom, šta se priča, šta se radi, šta se jede, kakva je kultura. Mislim, jeste smo od jednu u drugu strana sveta, i to tačno, jer ja sam sa druga strana sveta. Ali... A koliko treba iz Beograda do El Salvadora? Pa nemam direktan let, ali recimo prosek kad ja idem u Salvador, meni treba neki oko 25 sati. 25-26 sati, to tako. Tako da, znala sam u Srbiju, ja sam krenula kao što sam pričala da istražujem gde je i to šta se priča, jer onda kad sam ja njega srela sa društvo iz Srbija u reprezentaciji, ja čujem kako oni pričaju, naravno srpski, u tom vremenu ja nisam znala srpski. A mogu da kažem... Na kom ste pričali, na engleskom? Na engleskom, da. Da, vama je španski... Španski nam je maternji jezik. Kako si rekla, to jeste super. Evo jedna od poruka, kaže, pozdrav Mikici, još jedan primjer koliko je Latino duša slična našoj.
puno sreće i radosti u zajedničkom životu. Pozdrav. Hvala vam. I to sam htjela da kažem. Mene, znaš, ja sam u Srbiju pre 13 godina. A mogu da kažem da meni se Srbija jako se sviđa. Prelepa je zemlja uopšte od gore do dole, svuda sam bila. Ali mogu da kažem da mene naročito ono što jako je bilo važno da se ja prilagođavam u Srbiju je ljudi, kao ljudi. Mi smo vrlo slični ljudi. Ja sam ovdje došla, nisam znala nikome. Znala sam ljudi iz streljaštva jer mi smo se našli na takmičenjama i tako. Andreja Arsović, moja prva drugarica iz Srbije. I tako sam nakon prošlo vreme upoznala još njih. Međutim, ja sam došla u Srbiju i mene je najbolje što sam mogla da očekujem od mesta. Ma ne. Ne, ljudi, kako je ljudi? Mislim, mnogo ste prijatni, hoćete da se družite, hoćete da izađete u susret ako neko. Meni se dešava i još danas dan. Ja se šetam po Kalemegdan ili gde god da idem i do mene dolazi ljudi kao, jel vam treba pomoć? I ono je na engleskom. I ja kao, ne, hvala vam puno. I oni se, da, i oni se iznenadi kako ja odgovaram na srpskom. Neki smo dobri, neki smo ja, dobri. Ma da, ma ima svega. Ali uglavno, mislim, mene je to jako pomogao da bi se navikla više u Srbiju. Jer to je ljudi, ko ljudi. Dobro, a koji su ti koliko... Šta ti je bilo najčudnije? Ok, ovo sve lepo kao. A šta ti je bilo najčudnije kad se preselila? Mislim, kako te zaprosio? Kako se došli dokle? Ne odrasle. Pa to su mnogo temama. Ma nema veze, mi pričamo o vama. Ajde da mešamo malo. Evo, kako mešamo, me zaprosio. Je to problem što pitam? Ne, slobodno. Ne, nije nikakav problem sa mnom. Kako mi zaprosio? To smo bili, pošto Minhen nam je, da kažem, poseban grad. Minhen je za mene i naročito isto poseban grad, jer uopšte prvi put kad sam ja iz El Salvador došla u Evropi, ja sam došla u Minhen na takmičenje, to je bila svjetska kupa. A sa Damirom smo se tu sreli drugi put, onaj put kad smo se upoznali, to je bilo u Amerika. A ste razmenili neke brojeve? Razmenili smo e-mail. Aha, to nije bilo broj telefona, ja, to vreda. E-mail, međutim, kako sam ja to pisala na papirić, on jedna slova nije razumeo i on probao slova do slova i njemu se vrati kao fail, kao nije mogu da mi dobije, da nije mi stigao e-mail što mi on poslao. I tako, pokušavajući svaki slova, jedna od tih stigla do mene i stigao mi taj poruku da. I tu smo se krenuli, pričamo. I sljedeći susret je bio u Minhen. I tu, naravno, bila ljubavna priča, tu smo se prvi put poljubili. On kaže da si ga pitala, da si ga ti pitala na koju stranu naginje glavu kad se ljubi i da je on to shvatio kao znak. To je vrlo interesantna priča, pošto taj dan kad smo se mi prvi put upoznali, ovako uopšte, kada mene on rekao, drago mi je, ja sam Damir, kod nas u Latinskoj Amerika je vrlo normalno da kad upoznaješ nekog, ti daš ruku i poljubiš jednu. I to je normalno. To je da si vidio čovjek. Kod vas nije. I onda on, to je za njega je bilo nešto, wow, poljubila me. Jer ja kad on mene dao ruku da se predstavlja, ja sam dala ruku i odmah sam ga ljubila. I to je za njega bilo, ja sam pobedio kao. kako se prevario. Dobro, ali mislim, to je ipak i od kulture. Jasno i onda sve. Tek kad sam ja došla ovdje sam naučila da to se ne radi odmah, da to se radi sa neki drugi, treći susret, da ne možeš odmah ljubiti na obraz i tako. I da se ljubi tri puta, da se ne ljubi jednom i to. Dobro, i to si naučila tri puta. Ma naravno. Da, nisi mi rekla, dobro, i kako i onda, i onda to Minhen, to je naš poseban grad. I kad sam ja došla u Srbiju da živim, to je bilo 2010. godina. Onda u januar 2011. smo imali jednu takmičenju tu u Minhen i eto jedna kula koja je imala pogled na mesto gde smo prvi put poljubili. Ja. Tu ja nešto sam, on meni je rekao kao, aj vidi tamo šta je.
I ja se okrenem. Ti naivno okreneš se. Ma da, ja da vidim šta mi pokazuje. I to je bilo januar, to je bilo hladno. Ja penjala se tamo gore, mene hladno vreme ne odgovara ništa. Pada ono snege i ja, meni je hladno. Ma nema veze, ja tu čutim i gledam i uživam. I kad se ja okrenem ovako nasad, on klekne dole i on me izvadi prst. I ja, i krenem i zaprosio me on na špansku. Da. On je izvadio šta je hteo da mi kaže, prevodio, naučio i to na pamet mi rekao reč do reč. I nije grešio, dobro mi je rekao. A da je pogrešio? Ne, mislim, to je isto kao i ja, na primjer, ponekad pričam srpski i grešim. Naravno da grešim, gramatika vam je teška, šta da kažem. I tako, on mene tu zaprosio i naravno, ja sam se iznenadila, nisam očekivala, ja sam bila u šoku i lepo on napravio sve, on zna da napravi tako, kao svaki trenutak i nešto što se dešava, on vodi računa o svaki detalje. I onda on je namerno tu stao gde se imao taj pogled da, do kula gde smo se mi prvi put ljubili i eto tako. E ba da, da. Romantik. E dobro, ti imaš braći se stara, pretpostavljamo? Jeste, imam četiri sestre. Da neće neko za Beograd možda njih da udamo. Bila je moja sestra u Beogradu, najmlađa sestra, Milena se zove. Kako? Milena. Milena? Da. Pravo El Salvadorsko ime. E, pa baš. Kod nas ima Milena, znaš. I ovaj, sad kad ja živim ovde, ja sam sad videla da ima, to je srpski ime. Ali, slučajno, a imam i druge slučajnosti u životu. Moja starija sestra, ona je se udala za jedan čovek koji je se preziva Davidović. Ano? Da. A njegov poreklo je, majka je Izraelac, a otac je u granicu Srbije-Rumanije. A, vidiš? Da. A on se preziva Davidović. A ja sam to, naravno, oni su se poznali, oni su se venčali i posle ja rekla, pa čekaj, on je Davidović. Davidović je srpski prezime, ić. Kako to? I onda tu istraživala, pitala ga, odakle si ti? Pa koji ti je tata, koji ti je mama? Kako si došao do toga Davidovića? Da, i onda tu, i zamisla tu slučajnost. I onda ja rekla, super, mi smo sad rodi. I kada ja dolazim u El Salvador, zajedno napravimo, pošto on voli isto da kuva. I ja ovde naravno kuvam. Malo mešam naša latinska hrana sa srpskom hranom i tako ja vodim kuhinju u kući. I kad ja dolazim u El Salvador, sa njim pravimo ili gulaš i pravimo i musaka, pošto on i voli. I kako im se dopada musaka, gulaš? Odlično, odlično. Svi vole. Ej, moram samo da, kad si rekla svojima, kao ja se udajem. To je bilo... Pa nisam rekla odmah ja se udajem, zato što tu sam imala ja 22 godine. Bila sam jako mlada. A i sad izgledaš kao da imaš 22. Hvala vam. Nema na čemu. Hvala vam. Tu sam pričala sa mojom mamom. Moj otac je on umro kad ja sam bila mala, ja sam imala 3 godine. Tako da sam za ovaj život živjela sa mamom i baba i deda naravno su uvek bili tu, njihovi roditelji. Njene roditelje u stvari. I ništa, sa Damirom tako smo našu, da kažem, priču vodili od 2005. Ali vrlo je teško, znaš, nije to baš, pogotovo u to vreme da nisu bili pametni telefone, da možeš da se čuješ svaki čas, a neko ko je na druga strana sveta, bilo i vrlo teško. Ponekad se čujemo, ponekad ne možemo, pa raslika vreme, ipak 8 sati raslika, kad ja se probudim, on uskoro ide na spavanje, pa bilo tu. A pogotovo što ja sam imala isto i te, pa treninci, pa fakultet, pa radim, ne mogu baš da budem dostupna. I sretnemo se na takmičenja i tako. I tako je bilo do 2009. godina, kada pričajući na zve kako, šta ćemo, gde ćemo. I on kaže, znaš šta, dolazim ja u El Salvador. I onda on došao 2009. godina u El Salvador, bio kod mene 3 meseci i tu
naravno, živjeli zajedno, pa on upoznao moju celu porodicu, upoznao moje društvo, išao čak i sa mnom na fakultetu. Jer ja tu sam bila na faks. I upoznao ceo moje društvo, video moj život, upoznao i zemlju uopšte, ovo, od hrana do kulture, religije. Mi smo inače katolička zemlja. Ovde je pravoslavac. Na kraju krajeva nije to ni mnogo, uopšte nije ni problem, to su vrlo i slične stvari, samo što su neke sitnice drugačije. Hoću da kažem da u tom prilikom on je imao vreme da dođe i da upozna i da vidi šta. Evo ga. Aha, došao. Evo ga, totalno. Nama je pričao drugu priču. Idemo na malu kratku pauzu pa ćemo da nastavimo, stvarno smo mnogo pričamo, malo muzike. Evo za one koji ste se sada uključili, Lidl Super jutro uz Kosta Kafu, koju pijuckamo, naravno da kažemo, Melisa Mikic, Karbajo. Da. Karbajo. Karbajo. Reprezentativka El Salvadora u streljaštvu, naletela na Mikica negde u Atlanti i naravno dovitljivi naš šarmantni Mikic je osvojio njeno srce, dopisivali se mailom i onda ono otišao u El Salvador, živo s tobom 3 meseca. Da. Kako ti nagovorio da ste preselili? Kako se mi nikad ne preselimo tamo, nego se uvek vi preselite ovamo? Pa, znaš kako, to kad on je bio 2009. u Salvadoru. Pošto mi smo, da kažem, bavimo se streljaštvom, mi smo sportista. Naročito on, što mu je to i posao, kad je bio 2009 kod mene u Salvador, na kraju tu, da kažem, približe se vreme da on mora da se vrati u Srbiju, pa onda mi sad ozbiljno popričali šta bi, gde bi. On meni je rekao, naravno, odmah, srpski jezik nije lako. I tu sam se ja plašila. A vidiš ja da je lako? Vidiš da je lako? Ma lako je, da. Ide to, ko pesma. I tu smo mi svašta pričali šta bi mogla ja ovde da uradim, pa moj fakultet sam trebala da savršim. Na kraju sam savršila ovde u Srbiju. Na srpskom jezikom, tako da bilo mi i to izazov. Veliki i lep izazov. Mnogo sam učila. I na kraju smo mi došli do ta odluka da ako mi budemo bili zajedno, ozbiljno, da to će biti Srbija. Zato što za njega u Evropi je najbolje za takmičenja, za najbolje konkurencija, da bi održavao lepo svog posao, što da kažem, pošto mu je posao sport. Jasno. Najbolje bi bilo Srbija. Zato što u Latinskoj Americi jeste, mi imamo i takmičenja i to sve se vodi isto sport kao svakog, ali nije toliko, da kažem, da ne kažem ozbiljno, nego da kažem da se ne uloži mnogo na to, jer ima dosta stvari pored, da čovjek prosto u Latinskoj Ameriki ne može da se bavi samo sport. Sport nam je ono pored, ono što se baviš kad ti slobodno vreme i hobi. Da, hobi. Ne možeš ti da se baviš sportom i da te bude, to je pravi posao. Zanimljivo. To je bar tako. I njemu je jeste posao. Tako da tu smo mi stavili sve šta igra za naš dobro, šta ne, i onda na kraju krajeva Srbija. Srbija. Dobro. Došla si ovde i kako? Kako? Pa evo, ja sam imala u stvari, evo, sada ja u junu, evo, sledeće nedelje moram da idem u El Salvador, nastupam Centralne Amerike i Karipske igre. Da, rekla si da. Ja sam došla 2010. Krenula sam ja tad u Puerto Rico na moje Centralne Amerike i Karipske igre, to isto takmičenje kao sad, 2010. u Puerto Rico. Tamo sam nastupila, imala sam super uspehe. I onda sa tim, posle ta takmičenja, sam došla u Minhen. Evo, Minhen opet. Opet Minhen, da, došla u Minhen. Tu smo se nazve sreli, sretni. Kako se kaže? Sreli smo se u Minhen. Minhen. Zato što on je imao tu svetsko prvenstvo. A El Salvador nije učestvovao. Međutim, ja sam rekla, ja stižem u Minhen. I tu smo se mi zajedno
vozili kombijem do Beograda. I tako sam ja u Beogradu došla 5. avgusta 2010. Boga me već 13 godina. I onda je krenulo srpski jezik, kultura, on je kuo. Da. Šta i najviše odmah voliš, izvini, da jedeš, pre reklama samo, šta najviše voliš da jedeš u Srbiji? Šta ti je najlepše? Ima dosta toga, ali recimo musaka, gulaš, pita, to meni bude, mora da bude to. Tijela pljeskovica? Naravno da jesam, ćevapi, punjena pljeckavica, punjeno belo meso, Karađorđev, to sve sam ja provala. A šta je specijalitet kod tebe kući? Kod nas se napravi nešto vrlo interesantno, to ti je tortija, ali nije to tanka što se prodaje ovdje, nije ono što gledaš. Kod nas u El Salvador to se zove pupusas. Pupusas? Da, to je punjena tortija, imaš raznorazne, imaš samo sa sirom, ali unutra je taj tip sir kao kačkaval, ono što se razvlače, mnogo je ukusno lepo i tortija je od pravi kukuruz, nije od brašno, belobrašno, ne. Unutra ide i mešavina, recimo može da bude meso i sir, ili meso, sir i pasirani pasulj, mislim to je baš naš, kao da kažeš, specijalitet. Dobro, pitajte samo pred reklame, a rakija? Rakija. Valja? Valja. Valja. I to kako. I to kako. Da. I kad si zdravi, kad si bolestan, rakijica sve sredi. Dobro, malo reklama, muzika, vraćamo se vrlo brzo u Lidl Super Jutro, Melisa Mikec, reprezentativka El Salvadora u streljaštvu kod nas u Lidl Super Jutro. Stižu poruke, pusti muziku, nemoj prekidati Melisa, dobro, važi, nećemo. Melisa iz El Salvadora došla ovde, živi 13 godina, dvoje dece sa našim Damirom, nama je to nekako, uglavnom smo to gledali na filmu, znaš, ja ne znam da li bi se preselio negde, ali uglavnom žene su izgleda hrabrije i presele se, ostave ceo svoj život i dođu da počnu novi. Yes, to je veliki izazov, ogroman da bi je, sad da kažem, mislim to su stvari koje moraju da se ostavi na sad, cela čitava porodica, društvo, što sam se bavila, radila, to sve ostane i se počne nov život. Taj nov život, imali ste dve svadbe, jednu tamo, jednu ovdje. Naravno, da. Koja je razlika u svadbama ovdje i tamo? Pa, razlika je da ovdje svadba je ceo dan i celu noć, a kod nas je svadba samo uveče. To mi je bilo jako interesantno, jer naravno, kažem, došla sam 2010. On zaprosio me 2011. u januar, mi smo se venčali u julu, 10. jula 2011. I onda sad priprema svadba, kako to, ja nemam pojma, krenulo da mi pričaju neke stvari koje nikad nisam čula, to ipak dolazi to do kultura, to da moraju da me kupuju, to kod nas nema. Mi samo da uzmemo neku lovu. To su bili neke stvari koje ja nisam nikad ni čula. I tako isto što mora da se dođe svi, da pokupi mladu, recimo Damir. U to vrijeme naravno mi smo gađali jabuku? Nisu. To je falilo, ali... Pa zato što bi skinuli odmah. Jeste. A i to su svi strelci na svadbi bili, tako da... to bi onda kliker trebali da okačimo. Da, nije bilo potrebno. A recimo, mnogo stvari tu igraju, znaš, kad se preseliš bilo gde da ostaviš sve u nasad i počneš nov život, to ti je veliki izazov na bilo koji put da te život vodi. U moj slučaju je bio da ja sam došla i zbog ljubav. Dakle, sam sada izbog Damira. Zajedno smo počeli našu priču još od 2005. godine, tako da recimo malo drugačije je kad imaš plan u životu i onda da se nađeš od nula, to je mene bilo isto kao što ti kažem, nije bilo toliko teško zato što vi kao ljudi ste mnogo prijatnije, vrlo slični kao i mi u El Salvador i uopšte u Latinskoj Amerika. On mene je naravno dao sve da bi ja se osetila kao kod kuće, naravno poznao me sa svima, zajedno na početku smo i trenirali, bavili isti sportom, njegov otac, moj
kao njegov otac je kao moj otac. Imamo, jeste, on je jako, jako pozivan čovjek za mene, jako ga volim. I ovako, inače, prvi put kad sam ga vidjela u životu, ja sam izlazila iz taj kombi, što sam došla iz Minhena, pravo u Srbiju. Kad sam ja izlazila iz kombija, prvo što sam vidjela je bio on, njegov otac. On je bio prvi tu ispred mene, on meni to zagrlio kad mi je video. On čovjek mene uopšte nije ni video ni jedan put u životu. I on mene zagrlio i taj zagrljaj ne mogu da opišem kakav je za mene bio poseban. I od tad naša veza je vrlo jaka. I mnogo, mnogo mu zahvaljujem zato što on je bio taj koji je mene, na primjer, učio da kuvam, pričao me neke stvari oko srpska kultura. On je jako interesovan da zna više o mojom životu, na primjer, od početka. Da bi on znao kako da se ponaša sa mnom. I lepo to jeste, da. Tako da, zato kažem, mene nije bilo toliko teško zato što ipak i vaše i kultura i način života i to sve ostalo mene je napravio, da kažem, lep gnezdo gde sam ja došla. Dobro, drago mi je. Ja moram sad se vratiti na ovo poruke, pitaju. Rekla si razlika u svadbama. Ima dva neizbežna pitanja ovde. Ajde. Šta slušaš od muzike ovde u Srbiji? Pa, srpska muzika mi se jako sviđa. Od romantika do folk, to ja sve slušam. Zapravo. Saša Kovačević mi se sviđa, Ceca, na primjer, Toni Cetinski, Toše mi je ono top. Ono top, ovo je odlično. Jeste. I ovako uopšte i muzika i ne samo tekst, nego isto i muzika vrlo je interesantna. Ritam je jako interesantan. Od svega, od romantika, klasika do folk, što kažem. Kod nas je malo drugačije, znate, mi imamo salsa, merengue, te bachata, reggaeton, te ritme koji su, da kažem, malo brže, ali ima dobar smisao muzika, ovdje mi se jako dopada. Drago mi je zbog toga, dobro. Da. E sad, drugo neizbježno pitanje, za koga navijaš? Jel mogu da kažem? No, pa kaži ako hoćeš. Pa Zvezda. A kako se? To je Zvezda porodica. Dobro, jasno mi je da ste nagovorili. Da su me naučili, da sam došla i su me naučili. Da, a si čula za Partizan, za najveći? Naravno, naravno, deda je Partizanovac. Pa eto, vidim ja da nešto, da je tu, ima tu te dobrote. Ima. Či deda, bre? Pa, Damirov otac. Je Partizanovac? Da. Pa kako ti spustio tako? A, dobro, nema veze. A sad, pošto imamo čerkicu i sina, mog sina, naravno, on voli fudbal, on da igra fudbal ceo dan, celu noć, on ne bi ni spavao. On voli Zvezda. Imamo čerkicu koja je sad krenula da priča, a naši komšije su jako dobre sa nama, Nena i Mikat se zovu, a oni su Partizanovac. I onda kad se mi družimo... Dobro, balans oni, je najbitniji u životu. Da, a oni pevaju, naša mlađa čerkica, oni pevaju kao Partizan. I sad kući moja čerkica krene da pravi kao, znaš, sa sinom, pošto on je Zvezda, krene ona Partizan. I sin, ne Mija, Zvezda, moraš naviti za Zvezda. Tako da, naviti, ima i tu. Mi moramo definitivno na malu kratku pauzu, raspričali smo se, ide muzika, vesti, muzika i vraćamo se vrlo brzo u Lidl. Super jutro, a probaš nešto što smo doneli za tebe. Može. Pošto vidim da te grebe grlo. Može, nešto malo. Sve okej, okay, imate dvoje divne dece. Nije ti bilo teško da naučiš srpski, jel te šta ti dođe on? Svekar? Da, svekar. Jel imate, kako kod vas tamo isto, imate svekra, tasta ili ste to drugačije zove? Da, pa mislim na španskom to je suegro. Suegro. Suegro i suegra. Suegre, znaš kako, na španskom nije sve prosto. Nemaš ti ono ujak, strica, ne. Sve su tio ili tija. Tio ili tija. Tio ili tija i to je to. A kod nas imaš, da, i zao, i jetru, i moraš da razmišljam o kojoj strani porod
porodica mi dolazi, pa onda da govorim šta je. Dobro. Ali dobro, to su. Da li ste takmičili nekad jedno protiv drugog? Naravno, na trening. I ko je bolje? Pa tu smo. Okay, da, to je vrlo interesantno, zato što puška i pištolj je, da kažem, malo drugačije na mete, njegova je malo veća, moja je malo manja, ali ja imam oprema, on nema oprema, znaš. Ali recimo kad smo na trening, naravno da ne treniramo svaki dan zajedno, to je, svako ima svoj raspored od obaveza, ali dešava se da nekad treniramo zajedno i onda idemo neke vežbe, to cilj je da se pomažemo jednog drugog, znaš. Rezultati u pušci su malo veće nego u pištolj, na smisao, ono da kažeš, konačan rezultat. I tako da ja njega pomažem, on mene pomaže dosta, tako da to mi, znaš, malo se igramo kad smo na treningu. Dobro, to je okej. Okay. A reci mi, malo mešamo sad ovo, s tebe pitaju ljudi svašta sad tu. Pa neka pitaju, evo. Da li znaš da spremaš sarmu? Naravno znam. I volim sarmu. Jesi... I spremam i onda stavim za zamrzivaču da svaki čas imam malu sarmicu. Reci mi, tvoji su bili ovde? Moja mama i moja najmlađa sestra je bila. Dobro, i šta? Da, oni su se oduševili, naravno. Čime? Prvo hrana. desilo se slučaj da oni su bili, da kažem, vreme zima, da nije bilo leto, ono malo, da bi se izlazilo svaki dan, jer moja mama je došla ovde kad se rodio moj sin. Bila ovde mjesec dana, ali to je bilo novembar mjesec, nije bilo toliko toplo da se... Pravo vreme za podvorak. Da, ona uživala u sarmu, uživala sa gulašom, provala svašta, nešto što mi ovde se sprema i tako. Dobro, da li gledaš filmove i serije u Srbiji? Naravno da gledam. Jel imaš neku da izvojiš da ti se dopada? Jao, ti to i ja, obožavam. Ti to i ja mogu da gledam. Zora voli Tita. Evo, ja mislim da sam gledala neki 20 puta. Ti to i ja? Da. Odlično. Da, bi ti rekao? To i ja bi gledala sad ako sednemo da gledam, ja obožavam. Evo, to mi je tako sladak, jako. I to i gledala sam ga prvi put kad nisam znala srpski. I? I bilo mi, dopalo mi se, mislim, tako slatka priča. Da, naravno, tad Damir mene prevodio šta kažu, šta pričaju, zato što ovdje u Srbiji gledali smo ovako na televiziji prvi put, a drugi put on skidao za neta, onda mi stavio ono subtitle, znaš, da bi ja znala šta, o čemu se radi, ja sam šta pričaju. Ali jako interesantno, jako volim srpski humor. Serije, da, pozevnije, znate, i i taj druga smisao kad se govori, to isto sam učila. Dosta toga sam naučila i ono kad sam bila na faks, pa moje društvo, moje kolege su pričali neke stvari pa su mi objašnjavali šta to znači ako nešto kažem. Najteže moj izazov na fakultetu je bilo kad sam trebala da branim seminarski, moj prvi seminarski ispred svih i ispred mog profesora. To je bilo, ja sam bila tako nervozna. Na smisao da nisam znala, nisam htjela da grešim, upravo. Dobro, da pričam nešto. Mada su bili jako razumljivi moji kolege i profesori, da su znali da ja nisam iz Srbija, pa malo tu tolerišu moje padeže i tako. Ali nije bilo to veliki problem, da kažem. Stiglo je pitanje od jednog Jovana. Aha. Kako se Damir slaže sa tvojom majkom, da li je kupio ostakom? I kako mu tašta gleda kroz prste? Ona više voli sad tebe ili njega? Ma ne, a ona voli njega, što da kažem. On kad dođe u Salvador, prošle godine smo bili zajedno. Ja tamo kao da sam neka komšinica što je došla. Kad dođe Damir, šta ćeš da jedeš? Šta ćeš da... mi imamo razno razne voće u El Salvador. Evo. Mislim, uopšte u Latinskoj Americi. Dobro. Svaki dan mora da dođe neki novi voće za Damira. Da proba. novi voće. Da. I moja baba, ona je umrla pre par godina, ali moja baba, kad prvi put Damir bio u Salvador 2009. godine, ona je donijela za njega, recimo, prvi voće zove se Nance. Naprimjer, Nance. To je neki mali kruglić ovako, mislim, baš mali. I ona njemu da proba i ona njemu kaže, to se zove Nance.
I evo, sutradan moja baba mu donese neki drugi voće i mu kaže kako se zove. I onda mu kaže, ako hoćeš da ga probaš, možeš da mi kažeš kako se zvao ona i voće što sam te juče dala. I onda poema. I ovako gleda mene, što da kažem. A nam se je grožđe, nije? Ne, grožđe je uva. Uva? Uva, da. Dobro, drago me da će nauči pored tebe dosta. Da. Ovako, sad sam se uključio, ko je ovaj prelepi slovenski glasić? Pozdrav na neviđeno Peđa da deda. Nije slovenski, već El Salvadorski. El Salvador, pozdrav. Da. Inače je udata za Damira Mikeca i ona je reprezentativka El Salvadora u streljaštvu. Pitao je jedan, kako izgleda kad ti trener muž? Jel ti on trener ujedno? Ne, nije trener. Ne, ja treniram klub Policajac. To je naš klub, oni su me primili odmah kad sam došla, to je inače Damirov klub. Kad sam ja počela da treniram ovde u Srbiju, naravno da on mene bio prvi pomoć, prvi da kažem trener, da ne nazovem baš tako, jer isto i on imao i svoje obaveze, tako da nije mogao da kažem 100% da se bavi mene. Zajedno smo se pomogli jednog drugo, u to vremeno i on nije imao trener, tako da posle njegov brat koji isto bio strelac nekad, on je postao trener usput kako sam ja ovde bila i onda on je trenirao sa njim i evo pomogao mene i on je i trener u klubu, tako da dobro, jako zanimljivo. Stižu pitanja, pozdravljaju te, prelepo pričaš. E, hvala vam. Preslatko, blago Damiru, blago tebi. Našli ste se, pošto i Damir isto tako savije sa osmehom. Neverovatno kako vas je spojila sudbina, ti iz El Salvadora, on iz Beograda. Yes. Oboje ste jako slični, vedri, pozitivni, lepi, nema šta. Moje prelepe dece, on ima taštu, ti imaš tašta, svekra. Da. Pitanje samo, kako slobodno vreme provodiš kad si u Srbiji, a kako u El Salvadoru, koja je razlika? I sad ljude svašta interesuje. Da. Dobro, u Srbiju kad imam slobodno vreme, to pored dva deca, u ovom trenutku ne mogu da kažem. Ali ajde, kažemo. Koliko je čerkica, izvini? Kako? Koliko je čerkica stara? Ona ima 2 godine. 2 godine. Da. A sina ima 7 godina. Da, njega sam upoznao. Da, on je počeo škola, pa sve mora da se uči, to prelaz vrtić, škola. Koliko mu pomažeš u učenju ti? Pa pomaže mu dosta, ali moram da priznajem da Damir više se bavi sa njim i zbog jezika. Aha. Jer ja sa deca pričam španski. A znaju sve? Da, oni znaju španski, srpski i engleski. Bravo. Tako da Damir je sa njim i zbog te, znaš, specifične reči koje moraju onda uče i također ovako lično, on zna da sa mamom se priča španski i sa tatom se priča srpski. Tako da bi se ne to mešalo. A naravno kad Damir nije tu, jer Damir ima dosta takmičenja i dosta je odsutan od kuće, kad on nije tu, naravno da ja mu pomažem i ja mu kažem, ajde sine, ovo se kaže tako na srpskom, ali da znaš da i na španskom je isto tako. Mislim, moram da vodim neki, da kažem, red što se tiče jezika. Jasno se, ono ovim red što se tiče jezika. Dobro. Da. Okej. Okay. Kada odete gore i deca idu gore, tako? U El Salvador. Jeste. Uglavno da, zato što kažem da mi ima dosta takmičenja, a ovde nemam ko da bi bio pored deca. Naravno, deda nam je jako velika pomoć. Sad sam bila nedavno u Salvador i nisam mogla da dovedem sina izbog škola. Tako da Damir uz kombinacije za dedom su se snašli, pošto on imao isto i obaveze i takmičenja, bio i sa njim u Nemačku par puta, pa onda deda ga čuvao i tako. Uglavno idu sa mnom. Vama svaka čast na organizaciji, moram da kažem. Male kratke reklame, vraćamo se vrlo brzo u Lidl Super Jutro. Sad sam prisustvovao video pozivu, moj kum i kuma pričaju sa Melisom na španskom, ništa, da. Živo, razumemo. Nismo rekli ništa ružno, sve ne, lepo. Nema veze, pa i on je isto kao vi, ta porodica isto, to je negde primer koji treba slediti kao i vaš i kao i njihov. Ne, bravo. I nadam se moj, ali dobro. Kažem, stižu svakaka pitanja. Aha, ajde, čujemo. Da, koliko košta karta do El Salvadora? Karta? Da, kako je? Ima razno razne cene, možda nađeš od 600 evra do 1500, 2000 evra, eto tako.
Da. Kako kad? Kako je za zona? Da, to je avionom, pretpod busom ne može. Naravno. Da pitam samo što nešto jeftinije, nemam pojma. Jeste, i da se zna da 24 sata, 25 sati je to prosek putovanje do tamo i nasad i to je to. Oh, znači treba, ako odlučiš 15 dana, 4 moraš u ovome, da. Da. E, meni kad, ja kad idem u Salvador, na primjer, nikad ne idem manje od mjesec dana. Uvijek planiram neke slobodno vreme da bi... Mislim, imaš da, tamo da se navikneš i na vreme. A meni je najteže kad se vratim u Srbiju. Zašto? I zbog 8 sati razlika. Aha, dobro. Da, i ja dođem u Srbiju, ja mogu da spavam do 1-2 popodne ko top. I onda meni krene život oko posle 2 popodne. I onda to tako treba, mislim, treba da se naviknem tu oko nedelju dana, nedelju i po, i onda sam u normalu. Taj jet lag, što se kaže. Jet lag, da. Htio sam da te pitam samo, ideš ovdje na pijacu? Naravno da idem. Dobro, nema se ljudi kao pitam. Naravno. Ne, kad sam ja ovdje došla, što kažem da nisam znala srpski, ja sam razumela srpski prvi 6 mjeseci, ali bilo mi je jaka potreba, recimo kad Damir je imao takmičenja, pa ja moram da idem na pijacu, da idem u supermarketu i da tako da se snađem sama. A nije bilo da svakog je znao engleski. Tako da recimo meni okolina i mi je najviše uputila da bi što preučila i srpski. Dobro, to. I nakon godinu dana sam pričala. Ali naravno da idem na pijacu. Volim da idem na pijacu. Pa Milena, ja isto, i onda do kladionice i Milena. Je, sve je usput, da. E, reci mi, razlika između pijace u El Salvadoru i pijace ovdje u Srbiji, voće, povrće, da je sve u principu slično ili nije? U principu jeste. Sve što ima u Srbiju mogu da nađem u El Salvador. Sve što ima u El Salvador ne mogu da nađem u Srbiju. I zbog to što sam pričala malo ranije, da imamo raznorazne voće, raznorazne i povrće, to stvarno ima dosta. Sad da bi krenula da brojim, ne mogu do sutra da brojim koliko ima. Ali, recimo, ima nešto što nema u Salvador, to je interesantno, dunja. Kod nas dunja ne postoji. Stvarno? Nema. Ja sam, nosila sam jednom rakija od dunje. Moram opet da pominjem rakiju. I onda sad da objasnim tamo koje voće u pitanju, najslične sam rekla da to je neka familija od jabuke. Znači, što ima prelep miris i prelep. Da, i stoji uglavnom na ormaru ili se pravi rakija, drugo ja stvarno, i slatko. Da. Je probala nešto, ili imate slatko kao slatko, ovo, što prave naše domaćice, ono, za slatko šljiva, slatko dunja, niste probala nikad, jesi? Pa jeste, probala sam. Jel pravite? Ima nešto slično, ali... ima tu dosta tih razlika kad se napravi tako nešto slatko. I šta kažu za rakiju dunje? Ma, oduševili su se svi. Pogotovo što, znaš kako, kod dunje najbolji je taj miris. Taj miris i ono što te ostane posle, taj proligutljaj. To je top. Ti si našla to. Ja mislim da sam se ja u nekom životu rodila ovdje, pa eto, sad sam se vratila u kuću. Ne, dobro, došla si. Okej, vidi ti dunje. Evo, ne, sve okej, polako, ne, ne reklamiramo to što. Dobro, samo smo pričali koje su voće što nema u El Salvador. Recimo, šljiva ima. Ima šljiva, kakaj? Ima, naravno, i dosta lepa, ima i oni veće i mali šljive. Naravno, dala sam moj deda da prova šljivovica, on se oduševio, ja svaki put kad idem moram da ponesem sa sobom. Dobro. Da. Sad znaš šta ćeš da poneseš, šta ćemo te rešimo. Kad ideš? Naravno. Pa sljedeće nedelje 8. juna. E, dobro, do sljedeće nedelje morate. Radim. I samo želimo sliku iz El Salvadora. Naravno, ništa više. Naravno. Pazi ovo, da li se žene iz Salvadora razumiju sa srpskim muškarcima ili je lakše sa njihovim muškarcima? E, to je. Jel imamo vreme za to? I ja, šta da kažem? Ma mislim, postoje naravno što se tiče... Ko su teži muškarci? Srpski. Stvarno? Yes. Majke mi? Da. Mi smo teži? Pa malo. Mislim, što kažem, temperament je drugačije. Recimo, koji temperament ne, oni? Ovde. Ovde? Mi stvarno? Da.
kod nas, uopšte u Latinskoj Amerika, da kažem tako, u Salvador, što ja znam i zbog moje drugari, i zbog moje sestre što imaju i muže i tako, muškarci su malo više... romantika. Tamo su više romantični. Malo više, da. I malo pašljivi na sve. Naprimjer, jedna žena, ako ideš sa, na neki dejt ili uopšte tvog muža ili momak, ili on te otvara vrata sa auto da izlaziš, da izlaziš i da uđeš u auto. Kad ideš u restoranu, oni te privlačuju stolicu pa da sedneš lepo, pa ti daju. Znaš, ima mnogo tog detalje koje... To svi radi muškarci. Jeste, uglavnom svi. Ne mogu da kažem sad da 100%, ali uglavnom da. Žene su navikne na to. Na mnogo pažnju. Znaš. A ti otvaram neke vrata da privlači stolicu do... Pa... Navikla si ti sad na ovo. Ne, nego druga, pa zato kažem da je druga kultura, ali kad sam ja sa njim toliko godina, već sam se i navikla, znaš, da na neke stvari. Da sama, otvara sama. ali ne, mislim, ima i dosta toga, i on je isto romantičan, i ono što sam ti rekla ranije, kako je on zaprozio, on ima i tako ti detalji što vodi računa i to i sa možda sve. Možda je on rođen u prošlom životu. Jeste, ma on ima u sebe neki latinsku dušu i to znam. Dobro, da, drago mi, pa mi ga zovemo Miguel, a ne Miket. Miguel? Da. Miguel. Damir pa Miguel. Je, Miguel, jeste, Miguel. Može. Ja sam kao da. Miguelito. To je smešno nešto. Pa nije, tamo jedin. Hoćeš malo sirati. Pošto gleda, on tamo posmatra nas iz daleka. Nema veze, drago mi da je on tu. Ali neće priča, ali to ćemo napraviti taj jedan put duel ovde. Kakvi su tvoji planovi dalje što se tiče streljaštva? Šta ti sledeći? Sad moram ja nešto pitam, pošto malo balansiram, naravno, malo publikom, ali... Može publika i da pita šta god. Do kad misliš da se baviš? Do kad je negde ovaj... Znaš kako, moja priča što se tiče sporta je malo sporija nego Damirova, da, zato što znaš dvoje, da... Da, ja sam majka dvoja deca. Mislim, ove smo roditelji, međutim, ne može, kad imaš porodica, ne možemo obe da se potpuno bavimo toga kako bi hteli, zato što moramo i da vodimo računa o deci. Jasno. A za Damiru to je njegov posao. On se samo toga bavi. I onda mora naravno da bude što bolje i sve što dolazi uz njegova karijera, to mora da se podržava. Mislim, ja tako radim sa njim već od kad sam došla. Kako se rodio prvo dete, ja sam usporila dosta što se tiče sporta. Treniram kad imam vreme. To sam se ja prebacila ono na staro. Kako je u El Salvador. Za mene sport je više kao hobi. Da. Ja sam inače PR komunikolog. Stvarno? Da, tako da jeste. U El Salvador sam bila voditeljka. To znamo na televiziji. Da, radila sam u televiziji. To što smo pričali ranije. Ovde u Srbiju, od kad se rodila moja druga čerka, malo sam i da kažem stopirala na to. Došla je korona, što nije nam je bila, znaš, i oko sporta i oko posao. Ali moji planovi u sportu je da, recimo, ona je malo veća sada, ne zahteva da kažem mnogo od mene. Da i dalje bude to sport za mene kao hobi, ali inače da se bavim svoju karijeru. Mislim, ono, akademsku karijeru, da tako kažem. Dobro, a planovi kad završi sportom vezano za... Mislim, ne mogu kažem sportska penzija, pretpostavljam. Da, znaš kako, kod nas u El Salvadoru sportska penzija ne postoji. Ne, jel? Ne. A uopšte u naš sport ti možeš da se baviš streljaštvo... Možeš i 70 godina da imaš i se baviš streljaštvo. Tako da, ko je najpopularniji sport u El Salvadoru? Kod nas je fudbal. Jel imaš neki klub iz El Salvadora? Da, ima i FAS i Alianza. Recimo, FAS bi bilo ovde kao Zvezda. Znači državni klub. I Alianza bi bio kao Partizan, recimo. Dobro.
To su oni, kad oni igraju, to je veliki Ludilo. Derbi. Da, to je u El Salvadoru. U El Salvadoru, a koje su boje ovih, a koje su boje ovih? E, pa FAS je crveni. Dobro. A Alianza je beli. Beli? Da. Pa dobro, lepo. Da, drago nam je. Ovi, znamo da za Latino, ovi, cijela ta, kako kažem, navijačka priča je dosta strastvena. Da. O, mi uglavnom pratimo Boca Juniors, River Plata, šta znam tamo, Argentina, Brazil, mm-hmm. I tomu dođe nešto tako i vidimo da su jako, da, jako strastveni što se tiče toga. Mi moramo na malu, kratku pauzu i onda se vraćamo u ciljnu ravninu. Imamo još par nekih ličnih pitanja o životu. Može. O mužu, ko pegla kući, a ko kosi, ko vodu nosi. Da. 9 sati 37 minuta. Donela mi je mali poklon, igrica koja se zove Capirucho. Veže se na jedan deo i onda drugi deo koji kao zvonce treba da nabaciš na taj deo koji ti je u ruci. Da. Izgorao sam već 4 puta, ali se neću smiriti, snimit ću poslati. Ja ću biti prvak u tome. Može. Taj snimak će biti na Instagramu. Ne mora. Kad bude bilo lepo. Ne mora. Jedna jako lepa poruka. Sedimo u kolima. Još nisam na posao krenuo, emisija je brutalna, veliki pozdrav za El Salvador. Hvala vam, pozdravam ja. Ne, nema, da, dakle, pozdravam ja vama. E, imam neka neobična pitanja za tebe pre nego što... Ajde, hoću da čujem. Da li si nekad upala u neku neprijatnu situaciju zbog greške u SMS poruci? Na kom jeziku se dopisujete ti i... I Damir. Da. Pa mi pričamo srpski. A, dopisujete? Između sobno, srpski. Da. Ne, jednom je bilo neprijatno, nismo se podrazumevali lepo, ali sa Damirovom otac jednom smo se dogovorili da se vidimo. On meni je rekao, pošto kod nas na španskom i ovako uopšte u El Salvador se ne kaže tako kad broj satima, na primjer pola dva, pola tri, i to znači pola dva znači 1:30. I onda mene fazo nešto tako je rekao preko poruka, mene poslao i kaže: Melisa, vidimo se u pola dva. I ja u tog vremena nisam dobro znala srpski, a ja sam mislila da prevod pola dva je bilo 2:30. I ja lepo stižem u 2:30, ja mu kažem: deda, gde si? On meni kaže: pa ja otišao, nisi došao. To je mene bilo stvarno neprijatno. Dobro, okej, nisi sad znaš šta znači. Ali to što sad je interesantno, znaš, i zbog tog jezika i to navika da se kaže tako, kod nas se ne kaže tako, da se vidimo pola dva. Kod nas se kaže se vidimo u 1:30 i to je to. Da, mi smo ga skratili pa pola, da, 1:30. Pa dobro, da, ima logike i to, ali čini mi se da ima logike i ovo. Koja mesta si posjetila u Srbiji? Koja? Mesta, turistička. Pa sad smo nedavno došli iz Zatara. I kako ti? Predivno, ja volim. Stvarno. Jel ima takih mesta u Salvadoru? Imamo u Salvador mnogo planinama, zato što naša zemlja je jako mala. Otprilike da svi znaju sad što nas čuju. El Salvador je tako malo kao Slovenija. Mi smo veće od Slovenije samo za 1 kilometar. Da. Tako da... I stalno nam je leto. Stalno nam je leto, imamo 8 vulkana. Tako malu zemlju, 8 vulkana, da. Tako da naša zemlja je, po planinama. Kad ideš ti na more, ti možeš da se spuštaš dole. Aha. Nadmorska visina, San Salvador, da kažem, grad je na 600 metara. Sve ide gore. I najviše deo El Salvador, to je 2700 metara. Na morsku visinu. Tako da, ali u Srbiji meni se jako dopada što ima te ravnine, a ima te planine. Recimo, ja sam vrlo često išla u Sentu. Aha, dobro. Da, pošto Damirova majka je iz Senta. Jasno, da. I onda tamo ja uživam stvarno tu prirodu, pored Tise. U Beogradu, da kažem, najlakše mi je bilo, pošto svi mi pitaju kao: jao, pa ti si El Salvador pored more, kako se navikla u Srbiju što nema more. Ali mogu da ti kažem da za mene lično je veliki stvar što vaša reka su tako velike. Da, i onda da kažeš idem do reke, tu si pod more. Jeste, nije to more. Jasno. Ali ti ideš pored vode. I onda to meni olakšava, da kažem ti.
ili idem na Adi, recimo u Beogradu, ili volim da se šetam u grad, na primer. Ovaj... Jel ti smeta ova beogradska džungla, ova gužva i ovaj brzi život? Koliko je... ritam života u El Salvadoru. Je vrlo sličan, znaš. Je, to sam baš pričala nedavno sa komšinicom da moja porodica, inače cela porodica je iz grad, iz San Salvador. Nemam porodica koja je iz nekog sela, pa i zato ja uživam kad idem u selo, ovde u Salvador. To je mi se ovde u Srbiji, na primjer. Iz Beograda, izvini. U selo, da. Da, ja kad idem recimo u Senta, tamo da se odmorim, tako uživam, punim bateriju pa se vratim. Evo i sad nedavno smo bili na Tari, naši drugari imaju kući tamo. U sred brda nema ništa, levo desno, ugasimo sve, uveče ništa se ne čuje. Milena. Ja, Milena, ja sam to uživala, punila baterija, samo tako. A recimo bila sam i na Zlatiboru, bila sam i u Krajevac, bila sam u Nišu, bila sam u Novi Sad i volim Novi Sad, jako lepo. Tako da sam ja, ono, okay, malo. Ok, da, drago mi je da si spoznala Srbiju na taj način. Kako se navikla na zimu? Nikako. Ok. E, ja to stvarno moram da priznajem, 13 godina ovde, ali stvarno kad je hladno, ja i kad pada mrak u peti. Ne mogu to. Znaš kako, kod nas u El Salvador, pošto kod nas nema te razlika između zima, leto, to kod nas nema. Kod nas ima samo suvo vreme i kad pada kiša. I to je to. Kakve su temperature kad pada kiša? E, kod nas cela godina je prosek 27 stepeni, prosek. A najtoplije, ono, to je u martu mesec, to je najtoplije, da, i tu dolazi do 33 stepeni i nema više od toga. Da, i kad je najhladnije, to je u kraj decembar, januar, kod nas je 19-17 stepeni i ne ide ispod toga. Da se smrzneš. Da. A svi idu sa duksami, znaš, ono, hladno. Jednu godinu je bilo 14 stepeni. Niko nije išao ni u školu, ni na posao, nigde je bilo, stvarno bi, da. To je kao vanredna situacija. 14 stepeni? 14, da. Pa šta bi ovde bi stalo sve? Pa znaš kako, kod nas kući nemaš grejanje. Kod nas ne postoje grejanje. Kad je hladno, hladno ti je u kući. Na 14 stepeni je hladno kući. Da. A kad sam ja živjela u El Salvador, nije bilo normalno da kući imaš klimu. Jer ne treba ti klima, ono, toplo je, jeste, ali nije da sad pališ klimu ceo dan. Tek sad je krenulo, znaš, da bude popularno da kući imaš klimu, ali verujem da to je išao i, znaš, i kako se menjala i kultura i način života i tako dalje. Ali kod nas nije baš ono da kažeš osnovan stvar da imaš kući klimu, ne, nije. Zbog temperatura, prijatno je. Da. A recimo ovde u Srbiju, na primer, ja znam kako je jako, jako hladno i kako je jako, jako toplo. Recimo godina kad smo se mi venčali, to je bilo 2011, 10. jula. Taj dan je bilo 46 stepeni. I mi smo se venčali na Kalamegdu. Ja ne znam kako sam taj dan preživjela. Iskreno. Od vrućina napala mi je migranju na kraju dana. Mislim, svašta. I recimo i na... Bila sam i tu godinu ovde u Srbiji kad je bilo minus 27. Tad sam imala pripreme u Novi Sad. Kako ti se to dopalo? Tad sam plakala. Stvarno. Zašto? Pa zato što trebala sam da idem napolje, mene kosti boli, kako je hladno. A znaš što je vrlo interesantno? Da ja nisam znala ni kako da se obučem. Ja u životu holohaupke nisam videla. Tek sam upoznala u Srbiju. A isto i jakne, te debele jakne. Perene, da. Da. Nisam nikad imala potrebu da to koristim. I kape. I ne mogu još da se naviknem. Znaš kako, ja kad je leto, rukavice, da, kad je leto, super, obućeš šta god, ideš napolje, znaš, kad je zima, mene treba procedura da se obućem, od čarape do kape u glavi, pa jakna, pa ono, pod košuljicu, pa, ja sad moram i dva puta, i deca isto da obućem tako. Dobro. To je mene show, stvarno. Dobro, moramo na malo kratke reklame i onda završavamo ovo naše gostovanje koje je predivno. Puno pohvala za tebe, slatko pričaš, pozdrav za El Salvador. Mislim da si barem jedno 12% ljudi koji slušaju ovaj Lidl Super jutro nagovorila i probat će se presele u El Salvador. Ajmo na odmor. Oni hoće se steliti.
9.52, ušli smo u ciljnu ravninu, ili ti kraj ovog Lidl super jutra. Šta reći, a ne zaplakati. Jedna fenomenalna priča sa jednom fenomenalnom gošćom, što bi rekla Duda, slušam i uživam. Ona je rekla, kaže, toliko je preslatka, čarobna i medena. Nataša, predivna gošća. To sad ove, ali kaže, ako je za utehu gošći, ja ceo svoj dosadašnji život sam ovde i nisam se navikla na hladnoću. Bole me kosti i plačem. E, i to sam čula. Mislim da se nikada neću navići, jer ne volim hladnoću. Volim samo kad je toplo. Veliki pozdrav iz Niša. Onda zvali su ljudi, pitaju povratna karta za El Salvador. 600 evra. Da, 600 evra. Pa povratna. Samo što mora da se nađe ono trenutak kad je. Kad? Da. Jer ovaj, naravno postoje te ih vreme koje su skuplje kad ima sezona i kad je... Od nas putovati uvijek je skuplje, tako da... I jest. Ali kod nas u El Salvador je uvek je leto, tako da nema greška. Nema greška. E sad, Boris, Jovana i da? Zoran, tako se zovu, ljudi su pitali da predložiš neko mesto i koliko je El Salvador turistički privlačan za ljude odavde. Jel niko, ja mislim da ne znam ko je odavde otišao El Salvador. Imam drugara iz Požarevca. Iz Požarevca? Da. Dobro. Se zove Milomir. Dobro, ide u El Salvador. On žive u El Salvador. Stvarno? Da, on se venčao sa devojkom iz El Salvador, on žive u El Salvador već 7 godina. Lepo. Učio španski. Bravo. Da. Tako ola. Ola i tako da. I šta možda nam predložiš? Gde, kuda, šta? Pa, plaže su jako interesantne. Mi imamo mnogo talase. Ima neke plaže koje su mirne, naravno, ali uglavno su tako za surfing. Sad imamo svetsko prvenstvo u El Salvadoru. Mnogo često se održavaju te takmičenja, zato što je super za taj sport. Imamo vulkanu, imamo planine, imamo reke. Sve o svemu pozivaš ljudi da dođu? Jeste, pozivam svi da dođu, da. I vrlo brzo stižeš, jer tako je mala zemlja, znaš. Sad, ne znam, pola sata si u grad, stižeš na more, pa možeš sa neki 20 minuta da si u brdo, možeš na južnog deo El Salvador da ideš i tu su plaže mnogo mirne i tu možeš lepo da se kupaš. To su jako interesantne plaže. I zato imamo mi tu rasliku. Znaš, imamo i rasliku isto i oko pesak, zato što jednom... Je vulkanski pesak. Vulkanski pesak na jedan deo, ali kad ideš gornji deo El Salvador, to je otprilike ovako. Ova boja, aha, kako da kažem. Brown. Tu, svetlo brown. Svetlo da. Brown. Svetlo brown. Pivska plaša. I na južnoj je boja kao siva. Siva. Znaš, mnogo interesantno, ima tu rasliku. Možda mi se ukaže prilika da dođem. Vidi ovako, za kraj, moram da te pitam. Beograd ili San Salvador? Pola-pola. Olimpijske igre ili svetsko prvenstvo? Olimpijske igre. Dobro, leto ili zima, tu znam odgovor. Joj, da. Leto. Ako ima nešto između, to. Dobro, za ili protiv društvenih mreža? Pa ja sam komunikolog, moram da budem za... Dobro. Za merom. Dobro, za merom. Sa merom, dobro. Da. Za ili protiv štikli? Volim štikle. Salsa ili kolo? Ja, pa jedno i drugo. Ja znam kolo da igram od kad sam došla. Učila odmah i zavolala. Okay. I to je u principu to. Tebi hvala što si bila naša gošća. Hvala vam mnogo. Mi se selimo za koji minut, studio 2, letni studio The Beach, Ada Ciganlija, Makiška Rivijera. Bićeš nam drag gost. Mi želimo kad se vratiti iz El Salvadora. Hoću. Evo ovako. Fenomenalno, super jutro, pozdrav za Mikice. Damira sam upoznao 2007. u Bangkoku na univerzijadi. Retko dobar tip, istina živa. Pili smo pivo iz olimpijskog sela u nekoj birti iz nekih bokala. Eto, to je to. Tebi hvala, Mikicu hvala. Hvala što ste nam prijatelji, što ste prijatelji kuće. Ne, hvala vam, hvala vam. Mene je bilo drago. I jako lepo da tako ispričam uz kaficu. Kosta kafa je bila. Kosta kafa, predivna. E, to je to. Ljudi, čujemo se, vidimo se, ja odo na zaslužen doručak sa njima, možda pojedemo neki burek. Pozdrav svima. Jao. Može.